Ćao drugari, gde se šta ima? Ja sam Ivan, ovo što gledate Ivan Mirović vlog i ja vas u ovim videima učim kako da napravite neku lovu online, ukoliko vi to želite. Mnogi od vas su napravili neku lovu online, tako da ćemo u narednim videima pričati o tome kako napraviti još više love online. Izbjegavat ćemo malo videe o tome kako započeti online posao, koji je dobar online posao, koji nije, zato što ako do sada uz pomoć svih ovih videa niste uspjeli da krenete da radite online, onda stvarno više ne znam šta vam kažem i mislim da ne bi trebalo više da se trudite jednostavno da krenete da radite online, nego eno tamo ima kiosk, ima butik, ima pekara, pa ko voli neka ide tamo da radi. Jer, opet ponavljam, ako uz pomoć svih ovih videa niste napravili lovu, ovo jednostavno nije za vas. Najtraženiji poslovi na internetu danas. 1. Web razvoj i dizajn, znači svima jednostavno treba web sajt i to je tako i kraj priče. Koliko već ima jedan, sigurno mu treba još jedan, tako da je definitivno najtraženije danas. 2. je digitalni marketing, znači nekome da jednostavno reklamirate njegovu kafanu, restoran, hotel, perionicu, radionicu ili šta god online. 3. je pisanje content sadržaja, znači ono što vi vidite da piše na sajtu, to mi plaćamo nekoga da napiše. 4. virtualna asistencija, to kod nas se uopšte ne traži toliko koliko na zapadu, recimo u Americi se to jako puno plaća, da vi jednostavno budete asistent nekome ko ne zna da radi na računaru. Znači on vas pozove u 4 ujutro i kaže, ej slušaj, treba mi to i to, ti uzmeš to mu završiš, naplatiš, idemo dalje. Tak. To sam ja, na primjer, radio u početku, ali sam posle izbjegavao to da radim baš zbog toga, zato što su me zvali u 4-5 ujutro zbog vremenske razlike i pitali da radim razne gluposti, tipa kako da odštampam papir, kako da spojim mikrofon, kako da uključim svetlo i tako dalje. Tako da ja jednostavno sam prestao to da radim, ali sam siguran da možete vi to raditi, čak znam i foru kako, napišite dole u komentaru, javite se ukoliko želite da radite ovako nešto i odgovorit ću vam dole u komentaru kako da nađete klijenta za ove stvari. 5. je grafički dizajn. Uvek treba se završi nešto u grafičkom dizajnu. Da li je to neki natpis, da li je to dizajn neke kutije, da li je to dizajn ovoga ili onoga. Znači, bilo šta što vam treba, vama je potreban grafički dizajner, šta god da radite online. Ili da imate bilo kakve mogućnosti, odnosno sposobnosti da radite kao grafički dizajner. Malo poznajte Photoshop, malo Illustrator, malo Canvu i ta 3 kad spojite, sevate. 6. stvar je online nastava i obuka. Znači, ljudi plaćaju novac koliki god da ih naučite da rade šta god i to će uvek biti tako. Evo, moja Miljana prodaje kurs za 280 € ukoliko želite da vas nauči o majanskom kalendaru. To je sad ja vama kad kažem, ma jeste. Pa ja kad bih vam rekao da je moj neki prijatelj iz Hollywooda prodao svoj kurs za $75.000, ne znam da li biste mi verovali. A on nije zadovoljan prodajom. Razmislite malo o tome. Znanje se najviše plaća. Znanje je nešto u šta trebate uvek da ulažete. Ja znam da smo mi Srbi malo nezgodni po tom pitanju i da je nama teško da odvojimo novac za nešto što nije fizički opipljivo. Ali ta jednostavno ulaganje u sebe su zapravo to što vas čini kvalitetnijim, boljim. Znači, jednostavno imate više skillova, više znate, jel? Uplatite neki kurs, nešto što vas zanima, pa ćete vidjeti sami, ukoliko imate muda. 7. je programiranje i razvoj softvera. Zašto je ovo tek na 7. mestu? Zato što jako malo ljudi zna da radi ovo i ti ljudi koji znaju to da rade jednostavno već imaju posao. To su oni ljudi, ako ih nađete, treba vam džak para za ovakve ljude. I mnogo su teški za bilo kakav razgovor i bilo kakvu vrstu saradnje. I mislim da ne može svako to da radi jer jednostavno sediš kući i programiraš po ceo božji dan, ja to nikako ne bi mogao da radim. Ali sarađujem sa mnogim ljudima koji to rade i kažem opet skidam kapu svakome ko to može. Ukoliko vas ovako nešto zanima, postoji gomila škola, gomila kurseva kako možete savladati određene tehnike. 8. je e-trgovina, odnosno e-commerce. Svako to može da radi, samo vam treba određeni novac za ulaganje. U slučaju da želite da prodajete ove prozore, javite se dole u komentaru i ja ću vam detaljno objasniti kako možete prodati ove prozore ili šta god da imate na stanju, verujte mi, sve može da se proda na internetu, čak i kamen. Tako da, moguće je, ali, kao što sam rekao, potreba vam je određen novac za ulaganje
ili da naučite da sve postavite sami. Znači šta trebate da uradite, napravite sajt, da naučite kako funkcioniše digitalni marketing i da uložite novac u Google Ads ili u Facebook Ads. To je bilo sve za ovaj video. Hvala vam mnogo i ukoliko vam nešto nije jasno, samo dole u komentaru i to je to. Hvala vam puno. Ćao!